sveta sjajna. Nisam rasla na bor gledajući na jelu tanku polnu situ, već sam mlada prema sebi rasla. Ej, čobanice su sitne ljubičice. A sam čega si ti tako malena? Malena je zrno biseravo, a se nosi na gospodskom vratu. Malena je ptica prepelica, a umori konja junaka. Znao si šta radi to mala sranja? Šta je to, ko tu govori? Ja sam bila Raviola, zakonita ljubatelj švara. Raviola, ljubima, nisam ja ništa. Šarace, pa skinuli su se posle tebi učinima. Ako ja budem dole do leta, slomit ću ti čarape štapicu u glavu. Pazi šta radiš. Raviola, ljubima, nije ja što ti misliš da ste. Sam si ispitiva slučaj črpanja mladih nezaštićenih ovčica. Šarce, nemoj da se punoš u mene kad lažeš. Čudu priputite. Šta je to? Šta bi? Pretvorila sam čobanicu ovcu, da se nju neko malo čerupa. A ti se, Marko, pazi da ne postaneš ovan. Be! Nešto. I tako dva drugara, dobra stara, Kraljević Marko i njegov verni drug Šarac nastaviše put preko Seline. Ivane Višner! Ladies and gentlemen, let's get ready to Y'all ready for this? Slavni Šarac je pred vama, pomoj mi straha i bez mana. Nisam kao rage neke, lesa maca mi na fleke. Moj me Marko dobro pazi, vidno moje teške gazi. Najčešće me vodi zna se, gde se zdrava glava pase. Go Šarac, go Šarac. Ja sam se umorio, dobro ima malo. Koja je ova gora poredi koju pozimo? Javno sam šesta. Šesta ili sedam? Jedan, dva, tri. Pa smo prešli još 4 gore. Šefe, koliko je 3 plus 4? 6. Jesi siguran? Izbrojne prste, konj jedan. Ja imam prste. Ja nemam prste, imam kopita. Izbroj ti. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 7. Ovo je 7 gore. Mora se tu negdje pije stari skopčak. Šta uradim, to ja da ne bio. Dobro je staviš, spasio sam te. Ovo sve ti još neće napadati. Polomio si ga. I polomio i ubio. Ne mrda, mrtva. Magarče jedan, to nije nikakva zver. To mene leči od išijasa. Od tebe nije napao? Ne. I nisi se bolje za goj život? Ne. O dobro, može biti ono ipak savladao. Ko si ti, Tupalko? Greška, nisam ja Tupalko, već Kraljević Marko. Ide po naređenju cara Marko, ne zveći se. Šta je tebi, ako sam ja i da idem? Ja sam starac počeo od 100 ljeta. Ti sad svoj, čega sam Kraljević Marko? Ja možda jesam star, a me oči još dobro služe. Koliko ja vidim, ti si običan konj. Onaj tamo je Marko. A nije, ja sam on. Maksi konju, travu pasi, caruje, snaga klade valja. Jesi li u glavi kubišicu? Jesi kažete? Tebi junače
junače, priđi ded, reci kakva te nevolja ovamo dovela. Pusti ga, izgleda star. Ili pitaj ga gde se pije mus. Pa eto starina, dođem da te pitam, gdje ja mogu naći musu Keseđiju, da ga ne dam pozovem. Ti si onda junak veći od čuvenja. Kad ćeš musu, na Megdan da zoveš. Se crno garantine je tako lako ubiru, dok ga se crno zove sasvim. Mak se konju, travu pasi. Un caru je snaga klade valja. Jesi li u glavi ko u mišićima? Jeste sigurno, gdje je musa? Mak se konju, Marko delio. Da li si znanje previo? Zagoneti odgonetni, s musom se sretni. Ide planinom, pogrnuo se slaninom. Šta je to? Gore. Nebo. Sunce. Oblak. Oblak. Ni čušnu, ni bušnu, a u kuću dođe. Šta je to? Žmuriš? Ne vidiš ništa. Okolo. Mrak. Noć. Noć. Jedan bi kriknu, sve selo sitnu. Šta je to? Vučeš nešto? Ljuljaš se. Zvono. Zvono. Ja ti rekoh što ima, a ti odgonetke zbroj i pođi u boj. A gdje je musa? Ode. A ne rečem gdje je musa. Rekao vam je. Treba da odgoneti u zagrad. Noć. Oblak. Ne, oblak. Noć u zonu. Ništa ja ne razumem. Neka tera oblake na jug, do noći, kad čujemo zvona, to je... Daleko je do noći, da odmerimo malo. Eto što kažeš. Šefe, vidiš da sam kupio? Šta ti je to? Nove patike, jedno sam našla svoj broj. Nisam pošla tvar da musu tražu konj jedan. Ovdje su svi musovi. Kako ćemo da nađemo pravo, kad ne znam ni kako izgleda? Pomiri su, Šarac, pomiri su. Pa onda traži sam. Ja sam Tora, a ne dva straga. Tu si, kraljeviću! Vlasnici mi rekaše da mene tražiš. Šta? Jer ti prodaješ patike? Kad sam gasnio si, već se kupio jedne. Hoćeš sa mnom Megdan da deleš? Pomešali ste me s nekim junače. U brcima te pozna dosta, Marko Kraljeviću. Vi ste mislili. Evo ti ga Marko, sad će vam ti zove. Šta sama biješ? Šta sama biješ? Evo ti ga Marko, pa se s njim pesnič. Mene niko ne proče da se bijem. Gore priletela i 3 sam polje pregazila dok te nisam spasila, a sad kad sam te spasila, odmah ti te nakazila. Ravijajna, ljubima, nije ono što ti misliš da je. Ja sam ovdje pozadala. A šta ti zadati, da ti bule igraju? Ne, musu tražiti Megdan da delimo. Šefe, našla sam musu. Stvari, on je našao mene. A šta ti izigravaš konju nepotove? Ja sam Musa Kraljeviću. Hoćeš sa mnom da ukrstiš snagu? Ja sam kralj svaka. Neću ni za kim da se bije, dok ga ja ne prosim po šaku. Maksima. Šefe, on me bio. Ravijajna, ovo su muškica. Što mi konja udri more, musu? Ima tešku ruku. Ima tešku i nogu. Mene 2 puta. 2 puta? Moj, musu, šta mi udri konja 2 puta? Ne, čujem, izgleda da je glup. Što si ti bio šobi, ako si glup nisi cara?
si naša nada, teba voli okupljena žaja iz brata, i stara, i mlada. Oh yeah! Dragi gledalci, prisustvujete najvećem danu od postanka sveta do danas. Sa moje desne strane veliki junak Marko Kraljević. Još veći nepobedni Musa Kesić. Sudija u ringu bit ću ja. premijera i hvala što ste pomogli da razbijete tremu kod ovih đaka. Oni će ovu predstavu izvoditi više puta. Pozdrav!